Pozdrav svima, za one koji ne znaju, ja sam Snežana Nenad Tanacković. Verujem da većina ne zna iz razloga što ja nisam ni javna ličnost, niti se bavim ovim inače, niti sam bilo kakav youtuber, tiktoker, niti bilo šta slično. Ali jednostavno neke stvari ne mogu da zažmurim, neke stvari ne mogu da ostanem imuna, naročito kada se radi o ljudima koji ne mogu sami da se odbrane i o ljudima koji su u teškim situacijama. Naime, ono što se juče dogodilo, o čemu ću da pričam u videu, je jako ružno, jako odvratno, nešto što ja mislim da najgora osoba koju sam ikad poznavala ne bi uradila, a osoba koju sam doskoro verovala i smatrala ga prijateljem je uradila najgrozniju i najodvratniju stvar koju neko može da uradi. Naime, radi se o momku koji je u jako teškoj situaciji, Darko Đokić iz Valjeva. Neki su možda i čuli priču o njemu jer su se ranije radile reportaže vezane za njegovu situaciju. U pitanju je dečko koji ima veoma teške zdravstvene probleme, kao i njegova majka sa kojom živi. Znači, imaju po nekoliko dijagnoza i piju jako puno lekova. U jako su teškoj situaciji baš iz tog razloga, zato što Darko, na primjer, ne može da se zaposli kao zdrav čovek i da radi posao koji bi mu doneo primanja sa kojima može da finansira sebe i svoju majku. Ili čak i kad je našao poslove koji su prilagođeni njegovim zdravstvenim problemima, on na kraju, to je po obavljenom poslu, nije bio isplaćivan, ljudi su ga prevarili i svašta je tu bilo. Tako da on i dan danas muku muči i ima, i njegova situacija je sve teža i teža, jer sada i taj vlasnik smeštaja u kojem on živi, to je s kojim on iznajmljuje, a nema da plaća svaki mesec, preti izbacivanjem na ulicu, odnosno oni drugi smeštaj nemaju, znači jedino što im je ostaje da se isele i da završe na ulici, jer jednostavno nemaju da plaćaju svaki mesec taj smeštaj. Takođe, Darko mi je ispričao da oni nekad po 2-3 dana nemaju šta da jedu, da nisu doskoro imali ni drva za ogrev, niti bilo šta slično. Znači, baš onako teška situacija. Ja verujem da su danas mnogi ljudi u teškoj situaciji, ali ovo je baš onako situacija u kojoj nema ni napred ni nazad. Mislim, zamislite svi sebe u situaciji da nemate posao, a da računi kirije idu, hrana treba da se kupi, hemija, odeća, sve to mora da se plati novcem, a vi taj novac nemate. Darko je naravno pomoć tražio na više strana, znači od opštine do medija, preko kanala YouTube, Facebooka, ma nema gde nije tražio pomoć. Neki su mu se ljudi odazvali, neki su ga jednostavno iskulirali, neki su ponudili pomoć koliko god su mogli. Između ostalog, obratio se i Bošku Jokoviću, uredniku kanala Vreme istine, koji je pristao da odradi intervju sa njim kako bi se njegova priča čula što dalje, što je onako bio osnovni cilj prvi put kada su radili intervju. Ja sam tada već bila uveliko u svađi sa Boškom Jokovićem. Mislim, to su nebitni razlozi, ja sad ne želim da pričam o tome ćemo pričati neki drugi put. I mene je Darko tada pitao još da li on uopšte da radi taj intervju sa Boškom Jokovićem. Ja sam mu rekla naravno da treba da uradiš, ako će ti to pomoći da se priča čuje što dalje, naravno da treba da uradiš, bez obzira na to što što sam ja s njim u svađi ili što smo nas dvoje imali neke nesuglasice i tako dalje i tako bliže. Ti treba da uradiš taj intervju i da se ta priča čuje što dalje. Naravno, Darko je uradio intervju sa Boškom Jokovićem, gde je Boško naravno pustio Darka da ispriča svoju životnu priču, i kada je došao onaj deo u slučaju da neko želi da pomogne momku, da može da mu uplati novac na Postnet, na njegov broj telefona, i
kao za ljude iz inostranstva da uplate na račun, Boškov račun devizni, jer ovaj Darko ne poseduje devizni račun. Između ostalog, tako nešto se i dogodilo. Boško je od izvesne gospođe iz inostranstva na račun dobio, to jest ona je poslala donaciju od 500 evra koja je trebala da koju je trebao da dobije Darko. I Boško je juče napravio video gde je objavio da su se uputili ka Valjevu, odnosno ka Darku Đokiću, kojim su trebali da odnesu neki vid pomoći, odnosno te neke poklone koje su mu spremili i ovo između ostalog i tu donaciju koju je Darko dobio od izvesne gospođe, koje ja ne želim da spominjem ime jer jednostavno žena nema veze sa tim i prosto nije poenta da joj se spominje ime. Boško Joković je došao u Valjevo i doneo je Darku određene stvari za koje se on naravno zahvalio. Međutim, te njemu stvari nisu toliko bile neophodne kao što mu je, na primjer, neophodna hrana, kao što su mu neophodne neke potrepštine tipa sapun, šampon ili nešto slično. Znači, to su neke osnovne stvari koje su svakom čoveku potrebne za život. Najosnovnija stvar i najosnovnije stvari su upravo hrana, namirnice koje mogu malo duže da stoje ili ovo ili ono. Znači, nešto što bi njemu značilo bar u narednih nedelju, dve dana da imaju šta da jedu. Boško Joković je njemu doneo neku odeću, doneo mu je patike neke, neki laptop, kako je meni Darko rekao, taj laptop je, vidi se da je polovan i da nema ni punjač čak, znači ja ne znam ni kako planira da ga upali, tako da doneo je stvari koje Darku nisu toliko neophodne za život. Mislim, ok, naravno, svaka pomoć je dobrodošla, to stoji i slažem se sa tim, ali obzirom na to da je za njega poslata donacija, od tog novca je mnogo, mnogo toga da se uradi. Za početak da se kupi, kažem, hrana i da se plate računi i kirija koji su njemu onako najbitnija stavka koju on mora da reši da bi ostao na sigurno. Boško Joković je njemu rekao kako ta donacija njemu nije legla na račun i da još uvek čeka da ta donacija legne, da je mogla da se desi kao greška, pa da zbog toga verovatno još uvek nije legla donacija. Međutim, tako je to naravno bilo sumnjivo, bez obzira na to što on dečko ima određenih zdravstvenih problema, nije ni glup ni lud, znači njemu je to u momentu bilo sumnjivo i on se obratio u tom momentu meni, poslao mi je poruku na Facebook i rekao mi je, Neno, meni je ovo sumnjivo, izgleda da hoće da me prevari. Ja sam pitala u kom smislu, hoćeš, šta se dogodilo, mislim, ne znam o čemu se radi, znam samo da je trebao da dođe kod njega, ali niti sam ispratila Boškove video, ih ne pratim već duže vreme, pored toga što smo se posvađali, mislim, to više nije to što je on nekad radio, a ovo što sad radi je, mislim, ne bih ni komentarisala iskreno, on je meni rekao da je njemu sumnjivo to što novac koji je uplaćen 14.3. još uvek nije legao na račun i sumnjivo mu je to što je Boško umesto hrane doneo sve to što je doneo. Mislim, opet kažem, svaka pomoć je dobro došla naravno, ali neko ko je gladan i neko ko nema osnovne stvari za život, njemu ništa neće značiti par trenerica, farmerica, patika i ne znam ja šta, njemu će značiti da mu doneseš hranu koja mu je potrebna svaki dan, potrebna su mu 2-3 obroka dnevno, mislim, normalno. I on je meni, ja sam njemu rekla, ok, nije problem, sačekaj još 2 dana, možda je stvarno negde neki zastoj, sačekaj još 2 dana, pa ćemo videti. Ako ti za 1-2 dana ne uplati novac, znači da je
on taj novac skinuo i ne želi da ti ga da. Međutim, Darko nije izdržao, nije me poslušao, mislim, možda je u neku ruku i dobro što me u tom momentu nije poslušao, nije me poslušao i sačekao 2 dana, nego je pisao Bošku istog momenta i pitao ga je šta se dešava sa tim novcem i da on ne bi voleo da ga neko prevari. Na što je Boško naravno burno odreagovao i rekao je, jesam ti rekao kao u fazonu da nije, da novac nije lego, ja još uvijek nisam dobio na račun taj novac, ovo ono. I njemu je tako tu rekao, dobro, dobro, kao samo ne bi voleo da budem prevaren, ja znaš koliko mi je potrebno to sve. Na šta je Boško Joković njemu poslao screenshot svog računa deviznog, što je bilo onako, što je bio jedan onako autogol, koji je sam sebi, da tako kažem, namestio. Poslao je screenshot svog deviznog računa na kome se jasno vidi da je on tog 14. marta primio na račun novac, odnosno da mu je legao na račun novac koji je istog dana uplatila gospođa. Znači, nemoguće da se slučajno desilo da je istog dana ona uplatila novac, a da je istog dana njemu lego novac od ko zna koga ili ko zna čega, na taj isti račun, mislim. To nije, ne može da bude slučajnost jednostavno. I Darko, kad je video taj donji deo screenshota, to ćete vidjeti u videima, objavit ćemo dokaze naravno. Jer ja nikad ništa ne govorim protiv nekoga ili nečega bez dokaza naravno, jer nisam takav čovek, niti imam ništa od toga u životu generalno. Meni je Darko poslao taj screenshot njegovog računa i ja sam jasno dole videla da piše poslednja uplata 500 evra, poslednja uplata tog i tog datuma, znači 14. marta 2022. I dole imate poslednja isplata minus 500 evra. To je poslednja aktivnost ili kako to već piše na računima, nisam sad ni ja sigurna. Piše minus 500 evra, znači sve je do dinara svuko sa kartice. Ja sam Darku odmah rekla da je to definitivno u pitanju novac koji je ta žena poslala iz razloga što nemoguće da je on tog dana od nekoga drugog ili nečeg drugog dobio tih 500 evra. Pritom on je Darku na sve to rekao da je on taj novac dobio od YouTube-a, što nikako nije tačno, prvo i pre svega zato što toliki novac sigurno ne dobije od YouTube-a, to svako